ide 220. Jel može? Hvala, veliki aplauz, puno pasirana! Pročitala sam 105 knjiga, najviše mi se sviđa Dobro drvo. Kulturno-etničko društvo Mađara Šandor Petefi u Pančevu osnovano je 1946. godine i od tada aktivno deluje. Ponosno nosimo ime velikog mađarskog i svetskog pesnika Šandora Petefija. Društvo je do sada organizovalo ili učestvovalo u oko 1800 priredbi različitog žanra. Počeo od igranki isključivo na evergreen muziku pa do književnih večeri. Ako se odreknemo sećanja, mi se odričemo dobrog dela onoga što čini naš identitet, ono što smo mi sami. Znači, odričemo se sećanja naše najbliže, najdrže, koji više nisu sa nama. Tako da, ta moja ličnost, a kroz tu svoju ličnost, naravno, govori i pisac, odabire sećanje. I mislim da je sećanje nešto što je vrlo važno i u mentalitetu jednog naroda i u njegovom opstanku i čuvanju uspomena na nešto što se dogodilo, ne da bi se svetilo, ne da bi se mrzelo, naprotiv, da bi to sećanje istovremeno ukazivalo na strašne posledice